Morate biti pribrani, nema rekorda. Danas još nema i gotovo. Jeste. To je danas da ga ispratimo, on si ono... Kaže, jeste. Rida elillah ilfad. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين صدق الله العظيم Zahvala pripada samo uzvišenom Allahu i neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže sve što je živo Allahovom dželešanuhu voljom u određenom trenutku smrt će okusiti. Pa ko hoće dobro ovoga svijeta, mi ćemo mu ga dati, a ko hoće dobro onoga svijeta, mi ćemo mu ga dati. Tako Allah dželešanuhu nagrađuje zahvalni. Dakle, kao što Allah dželešanuhu u prvom dijelu ajeta kaže, sve što je živo Allahovom dželešanuhu voljom i samo njegovom voljom u onom trenutku koji on odredi smrt će okusiti. Mi svi dobro znamo rahmetli Ramu Vokića. Svi dobro znamo da je on u ratu bio ono što je bio i da je zato i nagrađen. Ali u ratu kada se bilo lakše poginuti nego ostati živ, Ramo Vokić rahmetli ostao živ. Dakle, Allahovom dželešanuhu voljom je ostao živ i Allahovom dželešanuhu voljom mi njega danas ispraćamo sa ovog svijeta. Dalje Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže ko hoće dobro ovoga auta da imaju to, Allah dželešanuhu mu da. Ali tek kad on sve to skupi, prikupi, na kamaru složi, onda vidi da to nije sreća. I onda vidi da je čitav svoj život potrošio u nešto što nije sreća, u nešto što nije dobro. Dalje Allah dželešanuhu
u ajetu kaže ko hoće dobro onoga svijeta, ko hoće da mu bude dobro na ahiretu, ko hoće džennet na ahiretu, na budućem svijetu, Allah Đelešanuhu će mu ga dati. Ali zato na dunjaluku dok je treba da se pridržava onoga što mu je Allah Đelešanuhu naredio i da se kloni onoga što mu je Allah Đelešanuhu zabranio, da bi bio sretan na ahiretu, da bi zaslužio džennet na budućem svijetu. I dalje Allah Đelešanuhu Kur'anu kaže tako nagrađujemo zahvalni. Ono što mi treba da se zapitamo danas i ovdje, u ovom trenutku, kada ispraćamo sa ovog svijeta naše komšiju, našeg oca, naše komšiju, prijatelja, rođaka, je to da li smo mi oni koje će Allah Đelešanuhu da nagradi na budućem svijetu. Jesmo li mi oni koji su se pridržavali onoga što nam je bilo naređeno na dunjaluku? Jesmo li mi oni koji su radili na dunjaluku kao da će sutra umrijeti? Pripremali se za ahiret? Jer onoga trenutka kad nas budu naši prijatelji, naša komšija, rodbina ispraćali sa ovog svijeta, knjige naših djela se zatvaraju. Sve ono što smo radili na dunjaluku je u toj knjizi i mi od toga više ništa ne možemo izmijeniti. Osim u tri slučaja. Ako smo posadili neku voćku od koje će neko da ima koristi posle naše smrti, ako smo napravili neki hajr, česmu, put ili neko drugo dobro djelo od kojeg će da imaju koristi posle naše smrti oni koji su ostali iza nas. I treće, ako smo iza sebe ostavili hajrli djete koje će da upućuje Allahu Đelešanuhu dove za oprost grijeha svome babi. Mi se samo na ovakvim skupovima i ovakvim situacijama sjetimo svoga babi. I naupadne nam naš babo koji je rahmetli 5, 10, 15, 20 godina. A šta očekujemo onda mi od svoje djece? Da se oni nas sjećaju svaki dan. Da se oni nas sjećaju svake sedmice. Koliko oni da se nas sjećaju ako se mi ne sjećamo svojih. Dakle, dok smo još živi, dok smo još na dunjaluku, dok još možemo da se pokajemo, dok još možemo uputiti Allahu Đelešanuhu teubu, da nam oprosti ono što smo uradili, da se pokajemo, da izmijenimo sami sebe, da izmijenimo svoja djela, da budemo bolji, da bi nam bilo bolje na budućem svijetu. A živeći i radeći na dunjaluku, boraveći sa prijateljima, sa komšijama, sa rodinom, dolazimo u situaciju kada imamo i kada nemamo. Kada od nekog nešto pozajmimo ili kada nekome nešto pozajmimo. Pa ako je ovaj merhum, naš džematlija, naš brat, naš babo Ramo Vokić, ostao dužan, tu su njegovi sinovi, neka se takav javi da se dug izmiri. A ako je i njemu neko nešto od materijalnih stvari ostao dužan, isto tako tu su njegovi sinovi, neka se javi da se dug izmiri. A ako je nekoga riječu, djelom ili na bilo koji drugi način povrijedio, ja vas molim da mu halalite. Hoćete li mu halaliti? Halalim! Hoćete li mu halaliti? Halalim! Hoćete li mu halaliti? Halalim! Ja mu halalim, rida en lillahi l-fatih. Ja bih zamolio sve prisutne, oni koji mogu, koji imaju snage, koji imaju volje i želje da pomognu na mezaru Zagita, da pomognu. Zamolio bih se one koji idu za mejtom, koji budu išli za kombijem, da ne vode bespotrebne razgovore ovo dunjalučke, nego da se ponašaju u skladu sa onim što smo tu. Dakle, sve one koji mogu da pomognu, a oni koji ne mogu, nek makar ne vode bespotrebne razgovore. Sad možemo krenuti. Ovo je gore, od ozgo donije. I ovo će mukom bi baciti. Ne vedi, može to je. Ne može to je ukom bi baciti. Ukom bi baciti, ja. To je od ozgo svako donije. Srezi. Ovo je skrasten. Baš, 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 baš. Čekaj, rubac mi je u ovu gore. Jel' to ide gore? Ide, ide. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zahvala pripada samo uzvišenom Allahu i neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ja bih ovu priliku još iskoristio, ako neko nije bio pretkućen, da pitam ako je nekom ovaj merhum nešto ostao dužan, neka se takav javi da se dug izmiri, tu su njegovi sinovi. A ako je nekoga riječu, djelom ili na bilo koji drugi način povrijedio, ja vas molim da mu halalite. Hoćete li mu halaliti? Halalim! Hoćete li mu halaliti? Halalim! Hoćete li mu halaliti? Halalim! I ja mu halalim. Rida'en lillahi l-fatiha. S obzirom da dženaza namaz nije svakodnevni namaz, ja ću ukratko objasniti kako se klanja dženaza namaz. Za dženazu namaz, kao i za svaki drugi namaz, je potrebno da smo čisti i da smo sa abdestom. Dženaza namaz nema ni jednog potpunog rekjata, ima 4 tekbira koji su farz. Dženazu namaz ćemo zanijetiti na glas za odraslu mušku osobu ko ne zna neka ponavlja. Zatim donosimo prvi tekbir dižući ruke u visini ušiju i vežemo na pojas. Zatim učimo subhaneke sa dodatkom veđelese nauke. Nakon čega donosimo drugi tekbir posle kojeg učimo Allahume sali, Allahume barik. Zatim donosimo treći tekbir. Nakon čega učimo dženazesku dovu za odraslu mušku osobu. Ko ne zna dženazesku dovu može da uči Allahume rabena ili Allahume inanestinuke ili fatihu. Zatim donosimo i četvrti tekbir, nakon čega predajemo selam na desnu stranu puštajući desnu ruku, zatim na lijevu stranu puštajući lijevu ruku. Time je dženaza nama završena. A koliko ja vidim, svi su pristigli, možemo krenuti sa obavljanjem dženaze namaza. Kolega. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نويت أن أصلي لله تعالى صلاة الجنازة سناء لله تعالى وصلوات على النبي ودعاء لهذا الميت أداء مستقبل القبلة اكتديت بهذا الإمام الله أكبر الله أكبر
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ridaen lillahil fatih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyetuhen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyete merdiye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahul azim. O smirena dušo, vrati se gospodaru svome zadovoljna i on tobom zadovoljan i uđi među robove moje i uđi u džennet moj. Uzvišenog Allaha Đelešanu molimo da i ovu smirenu dušu uvede među robove svoje i uvede u džennet svoj. Još bi da napomenem, pošto je Ramo, znamo svi dobitnik nagrade Zlatnog Ljiljana, ovdje su predstavnici vojske koji će na svoj način da odaju počast rahmetli Rami Volkiću. A porodica ožalošćene, svi one koji imaju volje, želje, mogućnosti, moli i poziva da posle dženaze namaza vrate dole kući. Ima mjesta za sve, toplo, ruča, pa gurum, ko može. Sad možemo krenuti. Evo ga. Jedan, dovoljno, hajde može, hajde dobro, dobro. Hajde, jedan do dobro. Ne moriš. Hrsa mi koliko možeš. Miša, ti moraš. A ti, ja sam ne mišao. Dobro, dobro. Imate sad drugim zemlje, eto iza leđa. Miša, da te lija mora kuća. Ti podijelite i postavite drugim zemlje ispod leđa.
Nema već. Sve nam što izađe ovi ostali. Ova druga ne sviđa. Ne, nećemo na kraj. Dobro. Ona je uklopena. Ne, ne, ne. Ona je uklopena. To se vidimo širi, počnemo. Još udari malo, još malo, još. Dobro, e tako. Držite. Dobro, to sve. Dobro, to sve. Čuvaj se, Mišel. Čovjek ude. Evo ti ono, uska, hej. Evo ti na kraju zadnji, na kraju. Dobro je to. Ajmo da. Evo ću. Idu. Učači su određeni, ja bih zamolio da se samo malo primaknu. Malo ne, malo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء فالله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به
وعفو عنا واغفر لنا ورحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا من شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
Sirata lezine nam ste aleihim, gairil magdubi aleihim veledalin. Amin, euzu billahi mine seytanir recim, bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim, zalikel kitabu la reybe fi. Huden lil mutekim, ellezine aminune bil gaybi ve yukiune selakte ve mimma rezeknahum yufikun. Ve ellezine yukminune bil unzile ileyke ve ma unzile min kablik ve bil ahireti hum yukinun. Ulaike Allahu dem min Rabbihim ve ulaike humul muflihum. Sadekallahu lalil azim ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. El Fati. Ha? Hoy ne yapıyorsun? Hoy ne yapıyorsun?